Evo, građani Republike Srbije, pogledajte šta radi napadna stranka i njihovi vandali. Misle da su na sednici glavnog odbora Srpske napadne stranke, pa za malo su se zeznuli. Srpski narod ima svoju opoziciju, ima Boška Obradovića, ima Srpski pokret Dveri, ima Patriotski blok, ima državotvornu poziciju. Ovo im neće lako proći. Mi se nećemo dati, zato i pozivamo na mir i dostojanstvo i na objedinjavanje svih rodina, svih patriota. Pozivamo na vladiku Nikolaja, na Litiju, na patrijarha Pavla, na sinode Sabora Srpske pravoslavne crkve. Ali izdaja Kosova i Metohije, predaja je prodaja. Takozvani francusko-nemački plan, neće im proći. Neće im proći. Evo, gospodin Martinović, navodni ministar Republike Srbije, ne odgovara na pitanje poslanika, vređa dostojanstvo, neće im proći ovo. Neće. Molim vas, odgovorite opoziciji. Pogledajte, građani Republike Srbije, gledajte ovo. 5 miliona evra će oni da potroše da bi samo doveli ovaj uzbučeni narod kako bi mogli da odbrane osrnuli rejting Aleksandra Vučića. Dok zabranjuju u Loznici deca da izađu iz osnovne i srednje škole, da zabranjuju u Valjevu. Juče su zabranili svima u Valjevu. Tamara, izađite svi sa poslovnicom, žene. A mi ćemo izađemo s vama, hajde, izađite to. Izađite s poslovnicom, samo do ispred. Samo dole izađemo. Samo dole izađemo. Pogledajte ovo lice, pogledajte ovo. To je spin televizije iskočilo. Gledajte ovo, građani Srbije. Građani Republike Srbije, ovo će vas da vodi. A evo ga i ovo je premijer u tri mandata. Ana Brnević. Ljudi, ovo je strašno. Narod Svetoga Save, narod Svetoga Vladike Nikolaja, šta je Srbija dočekao i šta je doživio? Evo jedina opozicija, državotvorna opozicija, gospodin Boško Obradović, gospodin Ivan Kostić, evo je Radmila Vasić, Tamara Kerković, evo ko se buni jedino. Evo građani Republike Srbije, na šta ovo liči? A evo ga i gospodin Orlić, vidite ga, vidite taj lik, vidite taj hod, kao da je čovjek u western filmovima, pogledajte, molim vas ovo, pogledajte ga, na zvonce su ga zvali, mora da intervenciše, e moj Orliću, pa gde si čoveče? Gde si čoveče? Evo ga, kao John Wayne. Evo, bune se i drugi opozicijni poslanici, neće dozvoliti. Evo, vidite. Evo, zbunjeni. Gospodine Martinoviću, je li vam dobro? Nema prava da se naše vreme za poslaničko pitanje. Nikoga ništa nije pitao. To sutra odete na skupu pa pričate te bajke, a ovde ne možete. Evo. Ali šta? Pitam vas. Nije dobio nikakve pitanje.
koga je to? Vi mene razumeli. Vi niste razumeli. Koga je to? Koga je to ovo nasilje u Skupštini? Koga je to ovo nasilje? Kako vas nije sramota, vidite šta radite, bre? Čovjek nije nikom ni dao reč, ništa ne priča. Sam priča sa sobom. Ne, ne, ovo je nasilje. Ovo je povreda dostojanstva Skupštine. Ovo je kršenje poslovnika. Šasto? Vi provocirate sve. Ma neću da prošlo kad ga nije pitali. Evo opozicija se buni. Sram vas bilo, stvarno. Saslušate posle toga vaša poslanička grupa kao što znate. Ma nećemo da slušamo to. Ma ne može da priča bez pitanja. Ko odgovara bez pitanja? Ma u redu, grupe. Meni priča. Meni priča to da glupo. Saslušajte odgovore. Ma nije odgovor. Odgovor postoji kad postoji pitanje. Svako ministar u vladi ima pravo za to da priča. O čemu da priča? Pa je li da? Vas, gospodin Obradović, u nekoliko puta ljubav zamolio. Drugo puta upozorio. Poslovnik. Svima dajte opomenu sada. Svima opomenu. Mi se ne ljutimo, mi nećemo glupoti. A jedno i sebi dajte opomenu. Po kom osnovu pričate vi? Po kom osnovu pričate vi, molim vas? A po kom osnovu? Nije sporno priča, po kom osnovu? A mi želimo da ih podsjetimo da su generatori nasilja u Srbiji oni. Ja im sad navodim samo neke primere. Evo, građani Republike Srbije. Jadi crne, da ih izdaju Kosovo. Da su ubija 18 dece, 20 ranjeno. Dok nam defender 25.300 vojnika NATO maršira po Kosovo, kog ne spremaju od 15. do 30. juna. Sedmit, intervenciju NATO vežbi Platinasti ruk 15-dnevnu i to Vidovdan će održati na prostoru Bujanovca, Južne Srbije. Evo šta radi SNS. Spremaju se za miting po svaku cijenu da odbrane rejting. Ovo im neće proći. Pozdrav iz Narodne skupštine, od poslaničkog kluba, Srpski pokret Dveri, Patriotski blok. Živela Srbija i svi na litija, a protiv ovih kontramitinga i uvođenje u deobe i uvođenje u svađu i građansku svađa i deoba između srpskog naroda. Evo, ustaje cela opozicija, ustaje cela opozicija, okreće leđa, cela opozicija gospodinu Martinoviću. Evo, evo, ustaje cela opozicija, građani Republike. Evo, građani Srbije, pogledajte. Verko, Verko. Evo, pogledajte kako opozicija reaguje. Okrenuli su leđa gospodinu Martinoviću, jednoj brci i sramoti Srbije. Gospodine Martinoviću, polako je došao kraj vaše mandatu, a onda zabela radi. Pozdrav iz Narodne skupštine.